Kijevski režim je pokušao da izvede napad bespilotnim letelicama tipa Striž u Tulskoj oblasti Rusije, koja se graniči sa Moskvom, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Kako se ističe, snage PVO raspoređene u Tulskoj oblasti, koje uključuju sisteme S-300 i pancir S-1, kao i sisteme za elektronsko ratovanje POL-21, pouzdano štite rusko nebo u ovom pravcu. Konkretno sistem za elektronsko ratovanje POL-21 oborio je ukrajinski udarni dron u blizini sela Kirijevsk u Tulskoj oblasti. Na licu mesta su izašli stručnjaci iz Ministarstva odbrane Rusije, Ministarstva za vanredne situacije Rusije i policije. Ranije je Regionalni komitet za bezbednost Tulske oblasti saopštio da je odjeknula eksplozija u Kirijevskom okrugu. Tom prilikom tri osobe su povređene, dok su tri stambena objekta delimično oštećena. Nema opasnosti po bezbednost stanovništva i infrastrukture, navodi se u saopštenju.